Izgradnja autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica u dužini od 55 km počinje za par meseci, najavila je danas potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović tokom posete šabačkom prigradskom naselju Majur. Posle sastanka sa načelnikom Mačvanskog upravnog okruga Vladanom Kasavcem i predstavnicima mesne zajednice Majur, ministarka je ocenila da će brza saobraćajnica, koja će se finansirati iz kredita od 210 miliona evra, biti vrlo značajna za realizaciju investicija u ovom delu Srbije. Početku realizacije važnog projekta prethodit će gradnja mosta na reci Savi kod Šapca. Ali ono što je sada već sigurno, to je projekat za koje je Ministarstvo finansija uredilo uslove zajedno sa Ministarstvom finansija Azerbejdžana. Mi ćemo uzeti kredit od 210 miliona evra. Taj kredit ćemo vrlo brzo odbraniti u parlamentu Srbije pred poslanicima i projektno-tehnička, odnosno projekat kuda će ići sama brza saobraćajnica, odnosno autoput od Rume do Šapca, a od Šapca do Loznice brza saobraćajnica. Taj projekat će Putevi Srbije kao investitor dostaviti svima na uvidi u javnosti da bi prosto ljudi videli kuda saobraćajnica ide i nadam se da u roku od 2,5 godine ili koliki je rok bi mi morali dobiti našu brzu saobraćajnicu. Ta brza saobraćajnica će u jednom svom delu prolaziti pored Majura. Građani Majura će imati direktan praktično prilaz brzoj saobraćajnici i to je nekako glavni razlog što sam ovde. Načelnik Mačvanskog okruga Vladan Krasava zahvalio se ministarki na poseti, pritom ističući da je sva državna pomoć praktično motor zamajac za dalji razvoj Mačvanskog upravnog okruga. Ne postoje izolovane i druge opštine, nego je vlada i ministarstvo otvoreno prema svim opštinama i u onim u kojima Srpska napredna stranka nije na vlasti. Tako je slučaj da se u Šapcu i okolini rade brojni infrastrukturni projekti. Potpredsednica vlade, obilazeći ulicu Travnice, uči u rekonstrukciju, vlada Srbije uložila 14 miliona dinara i poručila da država ne deli ljude po tome za koga glasaju, već radi u interesu svih građana Srbije. Ona je ovom prilikom razgovarala sa građanima Majura, koji su joj se požalili na probleme i na aktuelnu šabačku vlast. Mislim da je to sramota da živimo danas u tom vremenu, da kažemo da 19 godina nešto nije asfaltirano. Tražila sam da mi to odštampaju kako je izgledalo ranije. To su ulice u kojima su ljudi ovde živeli 20 godina i niko nije želeo te ulice, recimo, da asfaltira. I nije prvi put nekako uvek kad dolazim poslednjih godina u Šabac i u određene mesne zajednice, bude mi nekako žao i teško da političari počinju da dele ljude prema tome ko za koga glasa. Narodni poslanik dr. Boban Birmančević je naveo da je zahvaljujući politici Aleksandra Vučića i zalaganju vlade i Zorane Mihajlović Pocerina oživela, a Šabac obnovljenim saobraćajnicama spojen sa Loznicom. Upravo zahvaljujući sredstvima vlade Republike Srbije i ovog ministarstva uradili put Bukor Donje Crniljevo, spojili Šabac i opštinu Koceljevo, uradili smo put Krivaja Tekeriš, spojili smo Šabac sa opštinom Loznica. Rumska dvorište, Miloševac, sad se trenutno radi nov potez u dvorištu. Visoka državna funkcionerka saopštila je da projekat izgradnje fizikulturne sale u osnovnoj školi Majer ubrzo kreće i to na radost, kako je rekla, 800 đaka koji su do sada časove fizičkog obavljali u improvizovanoj učionici. Dakle, dokumentacija je završena, u narednih, nadamo se, 10 dana bit će odobrenje za nabavku i počinje praktično izgradnje i fizikulturne sale i rekonstrukcije škole. Država je za to izdvojila 131 milion dinara. Mi smo ovde da radimo za sve građane i građanke Srbije. Mi smo tu da asfaltiramo, pomažemo, pravimo uslove da se normalno živi u svakom delu Srbije, bio to Šabac, Niš, Beograd, Loznica, poručila je Mihajlović u Majoru. To je poruka svima koji žele da se bave politikom, da pre svega budu odgovorni, zaključila je ona.